Sí, yo de aquí se hace mamá me cubre va en guatco. Ajde, ja. Da vidimo šta ima ovde. Da, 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 da. Agice, vidi, evo je igračka. Šta si dobio? Bane. Bane da si dobio, da vidimo. Da vidimo. Ima sat, ima sat. Da vidimo, wow, on ima sat. Ima i ovaj sat. Dobro, ćemo da otvorimo. Ja ću sat. Ajde, otvori. Si srećan? Da, ja ću sat. Daj, ugasio mi se, da može mama da ti pomogne, teško se otvara. Rekla sam ti da će da mi se ugasi. Andrej, si srećan? Srećan. Da, evo imam intervju. Evo da se mi umulja Penny Varko. Nije bio ovaj drugi sin. Okej, evo samo Mulja Varko i Penny. Ko ti omiljeni od njih? Ovaj. Evo ga Andrej. Evo ti ga sad. Sad. Da vidimo, ali možemo da ga stavimo. Wow. O, dobro, to ćemo posle da vidimo. Čekaj, ovo si. Bane, bane. Bane, evo ga bane. Tebi. Bane, bane. Dobro, da ja ću da ti čuvam. Neću. Akice, evo ga bane, mama ga izvadila. Nisam još se ovdje, on je zavezan. Zavezali su ga, oh no. Čekaj, sine, molim te. Evo ga. Aj, ugužili su ga. Ugušite, Baneta! Stani. Stani. Ti sreće, Gigi. Evo ga Bane ovde. Evo ga! A ovo šta, možete i staviti? E, pa sad ja ne znam šta je to kako. Pa na njemu da staviš, ako se čeka. Čos imaju od evo ga Bane. Bane, čekaj, nismo vidjeli lepo. Evo ga, Bane. Što miris. Evo ga. Da vidimo značku. Evo ga, sat. Ovo to je sat. Da, to ima sat Bane, ovako može bude mami iz naske dobije. Ako trebala sat tu, a mora stavi ovdje sat i dobije naske. Sad. I to je to što je bio vodi, vidim vanj, sklabio se sve, vidim se, uskoj, čao. Čao.